Pa ne znaš, bilo dobro. E, jesam rekla u punom sastavu? Jesam vam rekla pun sastav, kolega iz Beka? E, počeli da me, brate, pitaju kao, e, brate, kao, ćeš budiš ti kao emisiji, kao, ili će bude Anđela, kao sam. Da prebačimo kanal. Ja kažem, ne brini se ništa, ne, kažem, ne brini se ništa, Anđela je tamo, brate. Bićeš ugošćen sve full. Naravno. I javljaju se, kažu, o, brate, ali bila emisija strava, ja rekao. E, drago mi je, stvarno, htjela sam da opuštim Bračkicu, juče malo ga je bila trema uvatila, očekivao je, znaš, ono, vjerojatno ćeš ti biti tu da se opušti, još i onda se malo uzentao bio, ali rekao nam je sve šta trebamo da znamo. A, brate, ne znam, toliko ima tremu pred ženama, mislim, kako to reper ima trema pred ženama, ja ne znam. Ja ne znam neke. Sve te psihološke situacije, ali kolega nam se vratio, kako je bilo u Makedoniju? E, brate, bilo je ekstra, viš, nešto sam se slabo sunčao, ne znam kako. Ali si se banjao, ne materijali, uče, mi smo vrištali. Ali varijanta crevo je najče. Da, varijanta crevo i na kraju, ono, kad nam se evil smiješ iz džekuzija, sa sve stopalima. Everything. Znači, bukvalno sam bila iz fazona, kad bi mogla emisija, kao par emisija da imamo cijeli, samo neko naše kratenisanje, bukvalno. Ja to teo sad pričam isto, ma neću više ne pričam. Neću ni da pričam, više niste daj mi ideje, ali nemam, stvarno, hvala za materijal. Ma hvala vama što ste me, bre, pustili, što ste me pustili. Idi, idi, odlazi. Kakav je atmosfera bila na nastupu? Bilo je, brate, bilo je dosta ljudi, isto veće su bili TKC u Strumici, tako da tu, znaš, to su ono uvek suparničke diskoteke naše, ovo ono, ali bilo je publiki kod njih, bilo je kod mene, ono, gazde su zadovoljne, sve super, mi smo se toliko družili da se nismo ni čuli, odlično, i ništa, mi smo otišli, brate, u Kavadarci, tamo mi je ekipa, ludilo, vidjela si onog Stojčeta. I na intervju. Ne, ali to su... Kako se ne smetela, da. A, da. Vidjela neka skate, ne. To su takve glave, brate, tamo u Makedoniji, znaš, svi su opušteni, mislim, jeste zemlja sunca. Ovdje su svi nešto, brate, ne znam, ono, nadrndani, ono, da ne kažem, isfolirani, nije to, nego nadrndani, brate, svi nešto kao ja, ovo, ono. Tamo su svi cool, brate, svi se zezaju, kažu, brate, ti treba nešto, hoćeš ovo, hoćeš ono. Ne meni, nego svi su, brate, chill. Da. Vrućinština, ali klima je drugačija. Zumeš, ono, kafane, kafići... I ono jezero kida. Kako dobro ono jezero. Tikaško jezero, brate, ono je, znači, bukvalno... Ne znam, ono kao, ne znam, Italija, ne znam... A kakva Italija, Makedonija, tikaš. Svuda su vinogradi, ono, sve strava, voda, brate, vidjela su oni šarani, somovi, čamac, sve cool, brate, ono, nameštaj, ono, sve old school. Sve nešto onako podsjeća na staru Jugoslaviju. Najjače, kako je to? Ona lepa vremena, radio, upališ, ono, ide kao, a sada... Najljepša pesna na Makedoniji, da? Blagodarim. Da, ono, naš sve nekako ekstra. Lijepo, a onda će se vratiti ovu vrućinštinu ođe, malo da se radi. Da, radi, da. Ali tu je, kolega ne izdaje svoju ekipu, pa samim tim, evo, zahvaljujući njemu i danas imamo gosta, ćemo da uvedemo našeg gosta. Imamo, da, da, Burazeru, dođi malo sa nama da popričamo. Proći kola, kako se... Brate. Ćao! Ćao! Anđela, drago mi je, poštovanje! Burazeru, kako je? Odlično! Voli, sedi, brate. Hvala, brate. Da se predstaviš prvo našoj publici, pustit ćemo tebe da se predstaviš. Ko si ti i šta ti radiš u Špicu? Pa ja sam Mladen Zelić Zeka iz Negotina, radim u Špicu, ništa, Blame's Juice'om, brate, došao sam da predstavim nove stvari, repujem. Blame's sa Juice'om, pa Blame's i sa Anđelom. Pa da, i sa Anđelom sam tu došao da zablame, brate, ja predstavim neku novu muziku. I da si ispričamo malo. Kad kažeš nova muzika, šta to znači? Tvoja nova muzika? Pa moja nova muzika, u stvari zvuk je star, baš je okorila repčuga, ono, stara, ali radim ja sve i svašta. Biće kroz emisiju i trepa i repa i svega, ono. Odlično. Biće repa, a? Biće repa, bre. Ušao si u lovu, bre. Ne, zamisli, kad dođu u emisiju, kao, znaš, izgađano su, ono, make it rain. Pa da. Dolaziš iz Negotina. Tako je. Šta se u Negotinu dešava što se tiče rap scene?
Pa nažalost ne dešava se ništa već dugi niz godina, ono, totalno je uništena alternativa. Ima ono, par diskoteka gde se vrti samo ova nova, da kažem, rap muzika. Trending, tako je. A što se tiče te neke alternative i ono, nemam pojma. Mislim, Negotin je sad cool leti, ima ljudi, zezanje, dođu i od preko jer smo gastarbajterski kraj. Da, brate. Živo sam ja u Beču, ja. Mogu ja da budem neki gastarbajter. Koliko si bio tamo? 6 godina, brate. Pa dobro, vratio si se za stalno. Pa da, sad čekam vizu za Nemačku. Čekaj, si neko sranje napravio pa si se vratio? Ma, hvala Bogu nisam, brate, ali blizu sam bio. Da. U Beču, brate, fuju u Beču. To se okrene za čas, znaš. Ti misliš kao cool ovo, ono, naše zezanje. Međutim, ozbiljna je zavrzlama u Beču, a? Brate, moraš da se snađeš ili te nema, ono? Ne, znaš kako, se vratiš kući, brate. Nekako, neko gotivno pravilo, ako ne želiš da uđeš u neki problem, samo nemoj bleš sa našim ljudima, znaš. Tamo, to je istina, brate. Tamo gdje odeš, budi sa strancima, znaš, i to je to. To ti je najpametnije. Majke mi. E, ja sam digitalno dobila našu košuljicu. Pa da, brate, digitalna košuljica. Digitalna košuljica. Ovako kao da bolje stoji sa sve telefona, da ne mislite da sam neozbiljna, ovdje je naš rad. Tako da imamo dosta stvari što se tebe tiče. Da imaš neku želju za početak, ma da ja evo vidim ovdje nešto što mi se sviđa. Da, evo mi ga digitalni certifikat za vakcinaciju, javljaju mi gore. Slušaj, evo, kad si spomenula vakcinaciju. Reci, molim te. Pošto je pao ovaj deal, Makedonci se vakcinišu kod nas, razumeš, mi dobijamo putarinu, gratis i to. Real deal, brate. E, mi ušli u Makedoniju, pitaju gdje idete i ja budala. Kažem, pa kao idem u Kavadarce, ono, znaš, i ništa. I sad dolazimo mi tamo, putarina, jedna, druga, i vidim ja Nišlije, pun gas, ono, na rampu, znaš. I ja reku, vidi, ovi imaju ono električno, znaš, ono, naplatu. I ja reku, brate, ovi šljakaju nešto u Grčkoj, 100% ova ekipa. Znaš, preko su non stop pauzili da se ne cimaju. Mi na sljedeću putarinu, ono, li kao, džus, brate, ti li si kao ovo, ono, znaš, kaže, kao, ma, brate, kaže, za tebe, džabe, kao, ja, pa, gdje ti kartica, kaže, ja reku, koja kartica? Kaže, brate, pa treba si na granici, ja kažeš da ideš u Grčku, kao, ako ideš u Grčku, dobijaš gratis putarinu, a ja nisam rekao da idem u Grčku, nego kao, tu sam u Makedoniji. Mislim, ne veze, to je 20 evra sve ukupno, nego smešno, volimo mi Srbi džabe da uzmemo. Volimo taj hasl, brate. Je. I ja tek onda skapiram, nego sad ide druga fora, znači mi njima vakcinu, oni nama putarinu i znaš kako Makedonci zovu Niš? Vakciniš. Vakciniš, brate. Jedna od jačih prijava. Sad ćemo, evo da dobar, ne javimo prilog. Evo, stigla mi košulja. Evo što se nas tiče, hvala. Trenutno možemo, Zeka i mi nismo isti. Tako je, nova stvar, brate. Nova rstva, evo, bola sam je full slučajno, ajde kad se me ne javila. Nova, najnovija. Najnovija. Slušamo najnovije. Iznad vite preseko sam vene. Prosula se krvi, počela da teče. Valjda ti je jasno, nikada neću da kleknem. Novce ne možeš da kupiš respekt. Baci kovanicu na zaleđeni pločnik. Priđi, vidi stvarnost kroz moje oči. Juče tri tvoje plate smo potrošili. Juri novac, inostrani pozivni. Ti ne bi mogao da plivaš u ovom mrtvogu. Ja sam rep, uzmi nož i otvori mi utrobu. Vaskrsenje mrtvi ustaju. Ovakvi kao ja, nikad ne odustaju. Mnogo kila merila je moja vagica. Crne misli, naučna fantastika. Puno lože se, a slabo traju. Džabe traže me, više nisam u starom kraju. Bog mi daje snagu, mi nismo isti jer ja živim ovu muziku. Udišem note i gubim se u ludilu. Budi zvezda, zadrži moju publiku. Smejem se i gledam dok se ljubite u guzicu. Ako sutra puknem, vodi me u ludnicu. Danas nisam pao, izvukao sam utriju. Repujem za braću, ne za industriju. Kada Vuk dođe, svi jaganci utihnu. Među sivim zgradama rodio se genije. Na geto faksu sam ćeš praviti stipendije.
I znam puno vas što puno znate, al vaši umovi u mom reonu nemaju šanse. Ja nemam učitelja, mi smo self-made. U očima ti vidim da si wannabe faker. Mi smo pristali na vaše uslove, valjda zbog toga braće imaju uslovne. Na bitu ostavljam rupe ko Desert Eagle, ko je ostavio trag i predstavio igru. Oni sanjaju moj pad, tebra znamo celu priču, da si samo mali smrad, bulju prodovi za siću. Mi nismo isti jer ja živim ovu muziku, udišem note i gubim se u ludilu. Budi zvezda, zadrži moju publiku, smijem se i gledam dok se ljubite u guzicu. Ako sutra puknem, vodi me u ludnicu. Danas nisam pao, izvukao sam nutriju. Repujem za braću, ne za industriju. Kada Vuk dođe, svi jaganci utihnu. E, ja nikad nisam bila u Negotinu. Pa možda dođeš nekad. Morat ću, znaš, generalno trebam Srbiju malo više da ispoštujem, jer baš nisam bila, nikad u Niš nisam bila, recimo. U Vakci Niš, brad. U Vakci Niš nikad nisam bila. Nije te na Negotinu. Ti. Da, brad. Negotin, brad. E, pa ne, Negotin, evo, ja sad gledam, brate, jel ovo snimano tamo, ja nisam ošte bio u ovom delu grada, nisam vidio zgrade uopšte. Sad, da li sam ja došao noću? I otišao ujutru odmah na magistralu, nemam pojma, ali... Na Vakci Niš. Da, nije me niko proveo kroz grad. Pa, brate, likovi me pitaju kao, ovo Francuska, brate, znaš, kao, gde ste snimali ovo, brate, kao, taj neki fazon, kao, i spota, i repa, i sve, narko, brate, Negotin, Rupčaga, naša mala, brate. Dobro, Kladovo, na koliko je tu? Pa, Kladovo je tipa, brate, 20, nije, 50 km. 50? Pa da, kolima 45 minuta, brate. Dobro put, samo pičeš uz Dunav, brate. Šop, jel imaš čamac, ono? Nemam, brate, baš akcijamo nešto da napravimo, brate, ono. Penta jedna, pa dosta. Da, brate. Ali blejte na reci, no. Svaki dan skoro, brate. Pa to je raj, brate. Aj, novca, da. Ništa bez Dunava, brate. Evo. Ništa bez Morača. Pa može i Morača. Anđela, mora da ideš u Niš, u Negotin, vidiš. Moram, svarno. Ne, mora obiđiš gradove. Da, moram, ozbiljno, svarno, ja sam slaba. A inače, prošle godine, na ovaj dan sam bila na Krupoj Skovrelo. I stvarno je najjače ikad, to je tamo kod Despotovca, bukvalno, i toliko ima predivne prirode tamo, ali stvarno nisam nikad bila, recimo, u Kruševac, sam nikad bila u Kraljevo, Kragujevac. A pazi, u suštini je sve slično, samo u nijansama se menja temperament. Naravno. Majke, nič po nič, ono, znaš. Po malo, da. Sve isto, samo po malo, ono. Kod nas imaš Mokranjca, brate, ono, jednog od najvećih kompozitora, brate, klasične muzike. Šta, dole je mokro, kompozitor Mokranjac, brate. Druže, pa pa ko je bacio rimu, brate? I ti, boga mi. Imaš Hajduk Veljka, brate. Hajduk Veljko. Pa da. A te, brate, znaš da pola ljudi nije skapiralo to? Pa nema im pojma ljudi. Dole je mokro, kompozitor Mokranjac. Ja, vjerujem mi. Ja sam skapirao, brate. Do ovoga momenta ja nisam znala, ali sam se za to okidala, na to kao da znam namrcu što je. To je punchline, brate. Wet pussy, brate. A da. Web. A dobro, brate. Double meaning. Neću da stvari, izbačim u sljedeću prijavu, zadržat ću za sebe. Kako je krenula tvoja priča što se tiče muzike, znaš si baš izabrao? Pa nemam pojma, ono, od malena sam u tome, znači prvo sam igrao breakdance, tipa sa 5 godine sam počeo da igram breakdance, brate, ono, bukvalno od kad znam za sebe sam u hip-hopu, kad sam naučio da pišem, počeo sam da repujem, brate. A koja je priča u Negotinu generalno sa hip-hopom, znači generalno postoji kao kultura? Pa da, ima sad i nekih novih klinaca, evo da pozdravim Gerija, brate, malog, ono, koji se cima tu, brate, sa mnom. Imaš onaj neki novi kru koji se pravi, ali nažalost nemaju gde da se ispolje, nemaju gde da nastupaju. Imali smo neka mjesta gdje smo svakog mjeseca, jedno mjesec što smo imali nastup bukvalno u tom gradu i bila je uvijek ekipa, bilo je strava, baš onaj underground rap, ono, super je bilo, kao da si negdje u Brooklynu, ono. I onda je sve to, kad sam otišao za Beč, zamrlo, brate. Brate, da ne zvučim patetično, ali sad kad si rekao, kao, alternativa je totalno ubijena i kad pogledaš da je ubijena, ono, u pola bivše Jugoslavije, od grada do grada, od mjesta do mjesta. Da, ne samo nekakim. Nekako, brate, ono, žao mi naše emisije, brate. Pa, žao mi nas, brate. Svaka vama čast, brate, vi ste. Ne, žao mi nas što, brate, ono, nekako tužno je, brate, koliko ljudi, razumeš, je došlo u goste,
da predstavi nešto što ono niko živi ne bi nigde čuo da se uopšte dešava. Naravno, sem nekog kruga, uže kruga prijatelja. Bukvalno. Između ostalog, i mi, brate. Ne, kapa dole za vas, majke. Kapa dona, brate. Kapa dona, brate. Pa hvala. E, pa dobro. S bitovima, šta ti bi da sad udariš ovaj fazon? Pa, brate, ja sam svestran, ne, u muzici, nikad nisam sebe ograničavao, kao, brate, ja sam sad kao neki samo reper, ono, rokam taj bombep. Brate, ako si reper, daj da te vidim kako ploviš i na trepu, daj da te, znači, moraš da budeš ono, pun stilova, skilova. Ja, u sinoć sam bio kod DJ Gocea i Strike, da, koji da. Je, brate, legende je, brate. Hardcore reper, hip-hop, da. Baš se drži bombepa i svega. Brate, sinoć sam čuo jedno remek delo njegovo, gde je, brate, istero totalno 10. flow, znači Pimp C fazon. Ko Strike ili? Da. Ma on je lud, brate. Naš ono sauterski, brate, gde je ono iz mene iznenadio, bukvalno ja ga gledam ovako i on ono, kao naš, kao ono postidio se kao fazonu, kao, brate, kao eto. U prevodu je dobro, znaš, a brate, pocepo je flow, znaš. Čak mi trebalo ono 23 sekundi da uhvatim flow, brate, takav je bit, pa ono... A rekao si, brate, da ovaj, pitaju te kao za Negotin, je li ovo u Francuskoj snimano? Da, brate. A vidiš ovaj bit sad iz ove pesme, podsjeća me na jednog repera, isto koji je underground iz Francuske, Dinam. Ne. Se zove, ima pesmu Rezidu, znači D-Y, nam, Dinam. Taj gas, da. Rezidu, da. Rezidu znači valjda otpad, ono kao džubre, otpad. I totalno ovaj fazon bita, to je bilo nešto 2004. peta. Da, ovo je stari fazon, da. Ovo... Pa ne, do ja što se to vraća, ono. Ma naravno, da, sad počinju, vidim da, da su se dosta ono, reperi aktivirali i da su krenuli opet da rokaju taj trash, brate, i ono. Pa šta ćemo da radimo, brate? Pa ništa, brate, vrtimo se u krug. Ringi, ringi, raj. Dobro, pa kako ti, žena, deca, ovo ono? Pa ništa, brate, razbas. Stvarno? Šalim se, brate, nemam ni ženu, nemam ni decu. Burazir, evo, dobio sina, brate. Pozdrav za Pavleta. Neki za srećo. Pozdrav za malog Paju i za brata Nemanju i Snajku Aleksandru u Nemočkoj, brate. On mi svetla obraz, razumeš? Pa da. A ja ću još malo, bro. A je on stari? Ne, mlađi dve. Mlađi. I on repuje isto, bro. Tako ti i kod mene. Do, je, pa njemu je malo lakše u glavi, brate. Kom? Ipak smo mi napaćeni malo jače, ono, starija ekipa. Ao, to da. Dobro, brate, nisi osedeo, znači još si mlad. Pa, brate, bitno je kako se osjećaš iznutra, brate, jel? Pa da. A kako zračiš, se osjećaš? Brate. Pa super, brate. Najveće. Ekstra, brate. Najveće. I ja se jako dobro osjećam kad kolega odradi intervju. E, ja sam ovdje postavljam pitanje. Hvala ti na pitanju. Kolega kad odradi intervju, meni predobro. Ja se tad osjećam super. Imate ovdje Juice intervju. Ne, htio sam da kažem još samo da je ovaj čovjek ovdje, razumeš, i cela ta prva Basiviti generacija, znači ono, Kiša, sve jače pljušti. Lea Kiša. Lea Kiša, brate, ti mixtape-ovi ulice i ono. To je neki okidač da se ja krenu da repim. Ja sam ta Basiviti beba, brate. Hvala, brate. Kad kaže Basiviti, mislim i na tebe, mislim na Hip Hop i Unkets koji nije Basiviti, ali svakako je jedno od ono. Te, bre, ja kad bi ti rekao nešto, brate, u poverenju, ono... Kaži, brate. Ne mogu, brate. Šapni mi. Ne mogu. Znaš u realitiju kad kažu, e, među nama, nemoj nikom da kažeš. Tinu, ninu. Ono, brate, 10 miliona ljudi gleda. Ono, među svima. E, da,